Fotografija stara preko deset godina. Pogledajte kako su Anastasija i Luna izgledale dok su bile najbolje drugarice. Cece je na belo zagrljene i nasmejane sa čerkama. O prijateljstvu Lune Đugani i Anastasije Ražnoćević mnogo se pričalo i pisalo, a njih dve su prestale da se druže još u tineđerskom dobu. One su bile najbolje drugarice, a često su se nazivale i kumama. Ipak sve ovo puklo navodno zbog nekog momka, iako su obe to demantovale i iz, izmirile se još uvek nisu. Luna je već nekoliko puta izjavila da bi se rado pomirila sa Anastasijom, samo da ima priliku. Sada je istvojila njihova zajednička fotografija, stara preko deset godina, na kojoj je pozirana.